strong. Vičević u 100%-noj šanci i to je 2-1 za Crvenu zvezdu. Dejane, Dejane, Dejane! Kako smadre, kakva zato na olimpijskom stadionu! Dok se naša himna ori, Marakana sja i gori. Pogledajte semafor, to je zvezdin centar for. Kada zvezda trese mreže, navijači tuđi reže. Volej Gotopovsko, Đule, slao nekad Savić Dule. Da ovako šalje pas, može samo zvezdin as. To je neodbranjiv šut, na koji put ja sam zvezdaš. Ja sam zvezdaš. Ja sam zvezdaš. Ja sam zvezdaš. Svi golmani ispred mreže šuteva naših beže. Za golmane bili mora Rajko Šek i Kostić Bora. Lopta pogađa u raklje, na severu gore baklje. I ako su išli džonom, padali su pred pižonom. Hrvaci zemaljske kugle, bogovi lopte okrugle, uvek igra na tri boda. Svi zvezdaši su gospoda. Ja sam zvezdaš. Ja sam zvezdaš. Ja sam zvezdaš. Ja sam zvezdaš. Evrope smo mi prvaci, sve ih držimo u šaci. Igrali su i žmurečki, Mihajlović prosinečki. Da li na svetu negde ima boljeg od zvezdinog tima? Ne može nam ništa penal, Bayern Real ni Arsenal. Golovi sa samog centra ili zicer s pola metra. Šivali su ko uragan, Lazare.